Kultura je jedan od najznačajnijih elemenata ljudskog napretka i trajanja. Konkretno, kada se radi o pozorištu, glumci u Ćupriji se trude da vrate pozorišni duh ovom gradu. Biljana, neki od njih se mogu pohvaliti i uspešnom pozorišnom godinom i mnogim nagradama na pozorišnim festivalima. Tako je. Moja današnja gošća proglašena je za najbolju glumicu na Cacinim danima u Novom Bečeju. To je Marija Miladinović, od koje ćemo više čuti o ostalim nagradama i o pozorišnom životu u Ćupriji, a i u saradnji sa drugim pozorištima i glumcima u našem gradu. Marija, dobro dan i dobrodošli. Dobar dan, Biljana, bolje vas našla. Dobrodošla u Šester i odmah na početku čestitam ti na nagradi koju si osvojila u Novom Bečeju. Hvala. Dakle, nije imala stvari biti proglašena za najbolju glumicu. No, pre nego što počnemo da pričamo i o toj nagradi i o mnogim drugim i o uspešnoj, da tako kažem, pozorišnoj godini, pošto si nam prvi put u gostima, mada smo već nešto sarađivali sa tobom, da upoznamo malo gledaoce, od kada se baviš glumom, koliko to traje, gde si završila, gde si sada angažovana? Pa ovako, bavim se glumom, evo već jedan poduži period, mogu da kažem da eto, kreće možda te neke 2003. godine kad sam zakoračila u prostorije Centra za kulturu Ćuprija, kad smo uradili prvu, moju prvu veliku predstavu Raspevana Ivkova slava u režiji sada već preminulog Dušana Duke Jovanovića. I evo, seže sve do danas kad sam nastavila taj neki svoj pozorišni kontinuitet koji mi je i dan danas glavni cilj. Glumim u Jagodinskom pozorištu, tamo imam repertoar od 4 predstave. U vašem pozorištu Paraćinskom sam evo ove godine imala tu čast da zaigram u predstavi Pola Pola u režiji Uroša Mladenovića. Koja je sada aktuelna. Koja je sada aktuelna i koju možete pogledati u Paraćinskom pozorištu. I evo u Ćupri će 30. novembra Ćuprijska publika imati prilike da pogleda premijeru predstave Ljubavno pismo po tekstu Koste Trivkovića, naš poznati tekst. Režirao je Uroš Mladenović upravo jer eto, ta naša saradnja se tako lepo razvija da, eto, ja glumim u Paraćinu sa njim, on režira predstavu kod nas u Ćupriji, tako da, eto. Govorit ćemo još o toj saradnji, a za svaku pohvalu je saradnja mladih ljudi, entuzijasta koji neguju ovaj timski duh i koji pokazuju i ostalim mladim ljudima da uz malo volje, želje i naravno mnogo truda i rada može i nešto da se postigne i da se uradi. Dobila si nagradu za najbolju glumicu na Cacinim danima u Novom Bečeju. To je, ako se dobro sećam, kada su ti dani negde u avgustu, je li tako? Ne, sad su bili u oktobru. Sad su bili. Da, ali da, dobro, imaju oni i oni njihove gospodinske dane u avgustu i mnogo tačno, manifestacija tačno. U Bečeju. Tada si igrala u predstavi Heroj, je li tako? Tačno, ja sam sa tom predstavom zapravo dobila nagradu za glumicu festivala i evo moje jedno zaprepašćenje, da tako kažem, kad su me pozvali da sam dobila nagradu, ja sam pomislila prvo da je to za epizodnu ulogu, jer ja u predstavi Heroja igram epizodni lik, to je jedna žena iz naroda, Živana, imam svega 3 slike. A onda su mi rekli, ne, kaže, dobila si za glumicu festivala, što je meni bilo zaista jedno, moram da kažem, priznanje u tom smislu, da sam uradila taj posao kako treba. Inače, nagrada kao nagrada, evo mogu da kažem, moja već treća, boga mi, pozorišna, su jako, jako dobre, jako značajne za mlade ljude pogotovo. Koje su to još dve pored ove na Cacinim danima? Jednu sam dobila 2010. godine u jednoj omladinskoj predstavi. Sam igrala isto za najbolju glumicu festivala, a drugu isto za najbolju glumicu festivala u Plažanu 2014. godine, predstava Juriš u budućnost, da. I evo ova treća. Htela da kažem da su, eto, jako bitne, jako važne, s tim što, eto, potrag za dalji rad, je li tako? Da, potrag za dalji rad i da, eto, ta vaša neka putanja ide u tom dobrom smeru, da prosto, čisto, eto, dokažu vam to i to je zaista jedan ovako sjajan osjećaj.
Jako svi govore da se, da tako kažem, tržište smanjilo, da nema više ondašnje velike Jugoslavije i da glumci moraju dosta da se bore, da nekako skrenu pažnju na sebe, da bi dobili ulogu. Ipak dosta mladih ljudi pokušava da upiše akademiju i da postane glumac i glumica. Koliko je danas teško biti glumac, a šta za tebe uopšte znači gluma? Šta za mene znači gluma? Pa znate kako, kad ustanem ujutru i kad popijem tu prvu kafu u pozorištu i kad završim dan tako što posljednju kafu popijem u pozorištu, samo to govori koliko zapravo to znači. Za mene je gluma kontinuitet. Kontinuitet rada na sebi prevashodno, a onda i rada na toj nekoj pozorišnoj predstavi, i sa svakom pozorišnom predstavom vi gradite jednu novu osobu, smišljate joj kako će ta osoba se ponašati, kako će se kretati, znači bukvalno od nekih jako osnovnih stvari krećete da biste napravili jedan potpuno novi lik. I to je zaista jedan ovako veliki izazov, ali eto, jednostavno, ništa nije nemoguće, tako da ako dovoljno jako želite da učite i da radite, a zaista eto, imam tu privilegiju da radim sa dobrim rediteljima i sa dobrim kolegama, ne libim se ništa da pitam, jako sam znatiželjna i jako me sve zanima što se tiče pozorišta. Znači, što se tiče pozorišta, kod vas je upravo ono potvrđeno da su daske koje život znače. Upravo, tako? Da. Da li bi možda zaigrali u nekom filmu, u nekoj seriji, ili uglavnom ta ljubav baš fokusirana na pozorište? Pa znate kako, zašto da ne, u principu, samo sve je eto, do toga kakvu ponudu dobijete, meni je eto to. Ali pozorište, mislim da pozorište ostaje sada i evo, ne mogu ništa da kažem na duže staze jer zaista mnogo brzo menja mišljenje. Tako da možda, što da ne, ali opet, eto, za sada je pozorište ipak. I pozorište u Pomoravlju, a kad kažem Pomoravlje, mislim i na Paroćinu, na Ćupri, na Jagodinu. Lepa saradnja mladih ljudi. Da. I pola-pola u Paraćinu i evo, naš Paraćinac režira predstavu u Ćupri, igrate u Jagodinskom pozorištu i čini mi se da sutra gostujete u Trsteniku. Tačno. Izgleda, dakle, dosta angažovanja, dosta se igra. Pravi primjer da mladi ljudi, kao što sam i malo pre rekla, mogu nešto zajedničkim snagama i kad imaju zajednički cilj i volju i želju da nešto urade, i da urade. Kako je došlo do saradnje, da kažem, Ćuprije i Paraćina, a da pomenemo, da bi evo, upoznali naše gledaoce, da se vaše pozorište u Ćupriji sada zove pozorište Moravište, je li tako? Obnovili ste ga posle nešto, ajde da kažem, 11 godina, eto upravo grupa mladih ljudi, je li tako? Koliko vas da. Ima u Moravištu? Pa u pozorištu Moravištu nas ima nešto više od desetak, eto, sa svim, znači, glumci i eto, ljudi koji nam pomažu, a koji su zaista stručni. Meni je jako drago da eto, u tako jednom malom gradu kao što je Ćuprija imamo, pored glumaca, entuzijasta koji su se tako rado odazvali mom pozivu da rade na novoj predstavi. Imamo i ženu koja nam je profesionalni kostimograf, imamo i Marija Dimitrijević Uroševića, da pomenem, imamo i čoveka koji nam radi scenografiju, Stepan Jevtić, imamo eto i Uroša Mladenovića koji je profesionalni glumac, a kod nas režira predstavu, tako da zaista lepa stvar se dešava kada se spotakne tako jedna saradnja. Eto, kažem, kako je to bilo. Došla sam, Uroš i ja smo se slučajno upoznali, on je igrao predstavu u Jagodini, ja sam tu predstavu gledala. Posle toga smo zajedno pogledali jednu predstavu i on je pitao, kaže, hoćeš da radiš sa mnom u Paraćinu jednu predstavu? Ja kažem, hoću. Hoćeš ti da kod mene da režiraš? On kaže, hoću. I tako da, eto, sad smo to lepo onako... kulminirat će to, eto, tog 30. novembra kada će biti premijera predstave Ljubavno pismo, na koju vas pozivam da dođete.
Hvala na pozivu. Potrudit ćemo se da pogledamo šta su to Paraćinci i Ćupričani zajedno uradili. A inače moramo naravno da pohvalimo i Tanju Mahmutović i Uroša Mladenović i sve ostale koji se trude također da ožive pozorišni duh i u našem gradu kao mladi ljudi, a i da rade sa mlađom generacijom i da ih tako uvedu u neke tajne glumačkog i života i glumačkog zanata. Da li postoji neka predstava u kojoj igrate, koju nismo pomenuli? Evo, rekli smo sada 4 predstave u Jagodini, je li tako? Šta da. Jagodinci to mogu da pogledaju od predstava u kojima vi igrate? Pa ovako, moje konkretno predstave u Jagodini su moja prva predstava Svinja po tekstu Branislava Nušića. Svinja, mi smo uzeli, to je predstava koja ima tri naziva, imate, ne znam, Amerikanac u Beogradu, Žena mog najboljeg druga i ovaj Svinja koji je bio njegov radni naslov, mi smo namjerno pod tim naslovom igrali kao kuća. Onda Juriš u budućnost, predstava Kolomba, jedna lepa drama u režiji Tome Trifunovića i posljednja predstava koju sam tamo uradila, Heroji, i evo bit će ih još, Bože zdravlje. U Paraćinu, eto, igram tu predstavu Pola Polu, ću prije Ljubavno pismo. A pored toga, eto, čisto da pomenem, radim i još neke stvari što se tiču glume. Evo, recimo, trenutno radim predstavu u Kape domu Ćuprija sa štićenicima Kape doma. I to je zaista jedno, za mene je prvo bilo ovako jedan izazov, ući u cijelu tu priču bez predrasuda, bez ičega, znači ući i raditi sa ljudima koji zaista imaju šta da ponude. Tamo radim predstavu Muške priče i taj tekst je zapravo nastao pošto Duško Radović je pisao Ženske razgovore. Tako je. Ali Duško Radović ima na kraju knjige i Muške razgovore. Međutim, ima ih svega 7, a meni je to bilo jako nedovoljno, tako da sam rešila da napravim jednu radionicu sa štićenicima Kape doma, gde su oni meni pričali svoje muške priče koje su im se izdešavale, ne znam, u kafani, na poslu, tako, klasika, da sam ja te njihove priče uobličila u monologe, tako da oni sada bukvalno pričaju svoje priče na jedan malo drugačiji način, što je zaista jako zanimljivo i eto, nadam se da će posle nove godine biti i ta premijera. I i eto tako, to je otprilike taj Dobro, neki moj rad. Jedno nezaboravno iskustvo za glumca. Mm-hmm. A kako su oni prihvatili poziv da učestvuju u jednoj predstavi? Mm-hmm. Pa oni su se sami javili, to je zaista, oni tamo imaju dosta, usudit ću se da kažem, sekcija. Imaju dakle mogućnosti da iskažu sebe i da rade na sebi. Tako da, eto, javila se jedna grupa od četiri, dakle njih četvorica, i eto, bili su raspoloženi da rade na jednoj predstavi. Ja sam to lepo sve onako objasnila i kroz razgovor smo došli do tog nekog zajedničkog rješenja koji ćemo tekst da radimo. Gde se održavaju probe? Probe se održavaju u Kape domu. Tamo se održavaju probe, dobro. Dobro, i premijera se očekuje kad? Još uvijek nismo tačno stavili datum, ali nadam se posle nove godine će biti. Dobro, da li uskoro slijedi još neko gostovanje? Evo, na kraju da pričamo o planovima. Sutra je Trstenik, posle Trstenika? Posle Trstenika imamo Ćićevac, imamo Kruševac 23. sa predstavom Pola Pola, imamo stalna izvođenja u Jagodini, mislim da će biti neko i u Paraćinu tamo početkom decembra. I eto, taj 30. opet kažem, Ljubavno pismo premijera u Ćupriji. Eto, lepo, nadam se da su naši gledaoci čuli i sada mogu da izaberu koju će predstavu da pogledaju. Naravno, ništa lepše od izbora predstava koja ćete pogledati. Eto, za svaku pohvalu, saradnja Paraćina i Ćuprije, dakle mladih glumaca koji i tamo nešto pokreću i ovdje nešto pokreću i zajedno sarađuju. Fali li možda malo veće podrške institucija, lokalne samouprave? Pa, znate kako, imamo podršku, to moram da se pohvalim. Da pohvalim, u stvari ne da se pohvalim. Imamo podršku, ta predstava je nastala, predstava Ljubavno pismo je nastala, eto, imamo tu to finansiranje. To neka projektna aktivnost. Da. Napisala sam projekat Otvorimo vrata pozorištu i taj projekat je prošao. I imamo sufinansiranje iz opštinskih sredstava.
tako da pomažu priču, ali opet ja kažem, ja polazim nekako iz tog stava da treba pružiti, sad će oni vidjeti, eto, 30. dolazi, pozvaćemo sve da dođu na predstavu i želela bih da vide da smo uradili zaista jednu dobru stvar. Znači, nije sve samo dati novac i evo, trošite ga sad kako želite, nego dođite, vidite da ima kvaliteta, da ima nade, da to pozorište zaista prerasta u pozorište. Mi smo sad još uvek samo udruženje, ali zaista imamo tu tendenciju da prerastemo u pozorište, a uz to je neophodna pomoć opštine za koju sada eto imamo u startu, ali za koju se nadam da će biti više, više i više kako mi budemo bolji i bolji, da će sve više, više rasti eto i ta njihova podrška. Marija, hvala na razgovoru. Želim vam još mnogo uspešnih pozorišnih predstava, da Moravište preraste u pozorište i da dalje imate lepu i kvalitetnu saradnju sa glumcima iz Paraćina. Hvala vam najlepše na gostovanju.